mene sada iznenađuje, jer sam mislila da ćemo potpuno drugačije početi, ima neku opasnu spravu 23. veka gde zapravo beleži da ipak se suština svodi na papir i svesku i olovku. Jeste. Kod mene je tako od uvek. Sad ima raznih novih situacija, naravno, postoje novi gadžeti, nove tehnologije, klinci to sad bolje i drugačije vladaju time, ali definitivno taj proces kreativnog razmišljanja koji pustiš kroz filter glave dok dođe do ruke, tu se već dosta toga obradi u tom procesu i ta ideja počinje da dobije svoj oblik stvarno na papiru. Neko nije veš toliko sa crtežom, neko zna da vizualizuje u svojoj glavi sam od sebe bez nekog velikog predznanja, znači ima jaku intuiciju i talenat za to. Ja recimo, meni je bilo presudno da znam dobro da crtam, jer mi je to obezbeđivalo neko mesto u društvu gde sam se razlikovao od ostalih. I ja sam bio taj koji zna da crta, eno ga onaj što zna da crta i da bude zabava. Vrhunski dizajner koji zna da crta, to može biti samo plus, ali ja vidim da sada ovde, jer nećemo da otkrivamo klijenta, jeste ni simbola koji se modifikuje. Da li je i to suština? Poznavanje simbola, igranje sa njima i poruka koja zapravo jeste suština dizajna, jel? Jeste, jeste. Ja sam to vrlo rano imao sreće da usvojim jezik simbola iz čisto teorije forme, dakle geometrijski oblici imaju svoja značenja, njihove boje takođe. Vrlo precizna značenja da postoji, dakle taj predmet koji se zove teorija forme, koji kada se izuči lepo, taj jezik postane vaš jezik, taj vizualni jezik simbola i sa njime se igrate, poigravate i gledate da druge ljude inspirišete i nadahnete time što ste kao neki vizualni rebus njima ponudili. Jer što si je da, gde je glavni zez u našem poslu, je da gde je tanka linija kako doći do intelekta, probuditi intelekt kod posmatrača, a ne samo estetski deo. Znači, trenutno cela planeta grca u estetici. Znači, sve je neverovatno ispolirano, sve je precizno, fantastično, jednostavno je perfektno. A suština je da ništa nije u životu perfektno, da je sve stvar kontrolisane greške i zapamtimo samo ono što je greška. Mnogo pre zapamtimo grešku nego što pamtimo perfekciju. E sad, na nama je da probudimo intelekt i kroz intelekt se onda bude ovi drugi faktori kao što su emocija, srce, duša i tako dalje. A intelekt trigerujemo kroz set nekih, kako se to kaže, rebusa vizualnih, gde onda sam posmatrač ima osjećaj da je ispao pametan pred samim sobom, što je to okonetno. Aha, primetio. I on tako pamti. Ne pamti zato što je dizajner bio strašno inteligentan, baš ga briga za mene. A njega zanima da on ispadne super inteligentan pred sobom i zapamtit će taj trenutak. I da li će onda mu trigiruje još dodatno i emociju neku i srce, duša da se upale, mi smo onda pobedili. Tako se stvaraju ovi takozvani love marks. Ti si ilustrator i pisac i crtač i muzičar i breakdancer i šta još? Dakle, da li su to sve bili talenti koje si ti, kada si prvi put i otkrio i napravio svoj prvi plakat u 16. godini, posjedovao, pa i sad kroz ovaj niz godina i preko 30. kusur godina staža ozbiljne karijere, priznate, svetske, ih samo kanališeš ili osvešavaš, dakle, ili su se oni polako nadograđivali i ti si sebe otkrivao kroz sve ove godine, to jeste talente u sebi. Da, pa očigledno je kombinacija baš ovih tih stvari, dakle, nešto sam imao i od pre, nešto sam otkrio među vremenu, ali ceo što si je kako postići dugovečnu karijeru, a biti iskren prema sebi i biti zahvalan univerzumu što sam dobio kreativnost kao osnovu svoje duhovne vertikale na poklon. To sam dobio na poklon i ja se s tim ne zezam uopšte. Mnogi ljudi se zezaju s tim, pa ili se odjave pre vremena ili se prepuste nekoj stihiji nekih opijata i tako dalje. Dakle, to je, pošto je to jaka doza koju dobijemo neki od nas, od univerzuma, i onda ne znaju ljudi nekad šta s tom dozom da rade, gde to da kanališu i kako da toga probaju da žive. Ja sam imao neverovatnu sreću da sam bio prvo sportista kao mlad čovek
I onda sam znao, imao sam nekako naviknut disciplinu. Disciplinu, da, imao sam način kako da dođem do određenih od A do B. Znači, bukvalno sam bio vrlo pragmatičan kao klinac, nisam bio disperzivan čovjek nikad, nego vrlo kanalisan. I onda sam samo imao sreće da znam šta u te kanaliće da pustim da teče, a to sam dobio sve od ozgo, što bi rekli. Što znači, mogla se biti i Vukovac, a istovremeno igrati breakdance ispred bioskopa i imati grupu breakdance. Kako zaboravila sam se? Belgrade City Crew smo se zvali. Okej. I bili smo prvaci na tri puta za stopce. Pa da, ali bilo tri druge grupe. Nije bilo ono, četvrto mesto nije bilo uopšte. Pored advertisinga, gde te ljudi nekako, čini mi se, najviše vezuju imenom i prezimenom, jer si u advertisingu uradio velike stvari za velike brendove, prepoznatljive, ti si nekako paralelno, imajući što da kažem, uradio i plakate, jer si rekao da su ti plakati neka vrsta, jer su ti i danas plakati ta vrsta nekog dnevnog boosta, kreativnog. Jesu. Je li to ostalo tako? Pa jesu, zato što je plakat nekako, ja to i predajem sad na Akademiji, na Fakultetu primjenih umjetnosti u Beogradu, predajem predmet plakat i on je nekako najšprinterskija disciplina komunikacijska. Imaš bukvalno 5 milisekundi da primetiš plakat i imaš, ako privučeš plakatom, nemaš više od 6-7 sekundi da saopštiš to što si hteo. Znači, ako je vizualno privuko publiku... Znači, to mora biti taj flash, jel? Pogledala sam, zapamtila ili nisam? Zapamtila si jedino ako sam ti, kao što smo pričali, triggerovao intelektualni proces gde si ispala pametna pred sobom. I to je taj... A ja pritom moram da osjećam zadovoljstvo. Znači, mene kao kreativca, kao neko ko se bavi dizajnom plakata, logotipa, bilo čega, presudno od svega mora da me isključivo zanima šta će ljudi da vide kad vide to što sam uradio. Da li će da im se dopadne, na koji način i tako dalje. Znači, ne može da se bavi vizualnim komunikacijama neko koga drugi ljudi ne interesuju, ne uzbuđuju, ne nadahnjuju, ne inspirišu i tako dalje. Ne može mizantrop da se bavi vizualnim komunikacijama. Pričamo dakle o komunikaciji. Tebi je komunikacija presudna u tvojoj... Meni je to jako važno. Ja sam za to rođen, da nadahnem, inspirišem i da šta god imam od talenta da izbacim za druge. Jer ja sam rođen da bi drugima bilo bolje. Da bi delio ta. Da, to je poenta. Ali to nisam znao kao klinac, normalno. To niko ne... Dobro, to sad iz ove perspektive slušamo. To ne znaš kad si mali. Da, kad si mali ti misliš da je sve vrti oko tebe, imaš snajperski suženo samo na jednu tačku koja te u tom momentu zanima, onda što više rasteš, raste ti dijapazon i širi ti se ta slika, a zrelost je, kao što znamo, sposobnost sagledavanja šire slike. Vratit ću se na plakate i samo podsjetiti gledaoce. Jugoslovensko dramsko pozorište, ceo izlog, to si i rekao i svevremeno izjavio, pa da se ne ponavljamo da je to tvoj lični omaž. Jer iz principa ne naplaćuješ plakate kada je kultura u pitanju, kao oni omote ploče mnogima, od Ramba, Ekaterina Velike, Party Breakers, dakle to je... Svašta je bilo, i Balaševiću sam radio isto, tako da ima baš svašta tu. Puno sam upoznao divnog i kvalitetnog sveta kroz rad za muziku. I to je bilo baš u periodu kada sam se vratio iz Švedske, gde sam pokušao završiti fakultet 92. treće i vratio sam se i odmah u sred onog najvećeg haosa i propasti nekako u svakom smislu ove sredine. Sam radio najatraktivnije projekte. Da li zato što je otišla, čitava jedna generacija se odjavila, otišla u inostranstvo ili ispod zemlje, ali je ostao upražnjen prostor i tu sam iskoristio priliku i preko producenta Duška Ercegovca, mog divnog, nažalost, ne više živog prijatelja, ali velikog i mentora i tako jedne divne jedne osobe, koji je davao priliku mladim ljudima da rade omote za ploče bendovima koje on menadžerisao. Tako da sam eto imao priliku za 23-24 godine da radim za EKV omot za ploču, a gledao sam ih kao božanstva sa Olimpa. I onda kad upoznajem ovako magiju
joga, meni ruke se tresujem, uopšte se suzdržim. Pokažem im skice ovako, na papiru. Dobro. I oni se oduševaju. Dakle, ništa nisam u kompjuteru napravio, nego doneo na prvi sastanak odmah da vide šta je, oni se oduševili. Kad su se oni oduševili, ja sam lebdeo. Ceo svet je moj. Ma, apsolutno. Preko 300 međunarodnih nagrada, i znam da se nešto ne radi ono što voliš zbog nagrada, ali ta priznanja, da se razumemo, ipak nešto znače. Pozicioniraju te, jel? Ili, kako si rekao, potvrde ti da to što radiš nije džaba, jel? Jeste, meni je jako značilo. U tom periodu, do 30. godine, uglavnom sam te nagrade dobio dok sam radio u advertisingu, ali nagrade su bile na neki način i mamac i nešto što me držalo u tome, jer je bilo jako stresno ostalo sve u životu što mi se dešavalo, tako da su one pravile balans između mog privatnog, familijarnog života, gde su tata i brat bili onako baš problematični, a ja sam ovamo imao nenormalne svetske uspehe, a oni su dodirivali ono mulj Beograda tih godina. Tako da sam to više koristio kao kontratežu nego kao neki stvarni moj život. Ali me isto tako, pošto sam bio jako mlad kad se sve to dešavalo, to povuklo onda u drugu krajnost gde sam poverovao u to da sam genij. Kad sam bio premali sam bio da bi to mislio. Kakav je bio taj trenutak u svom romanu, moramo se odvraći toga, počeo si da pišeš, u svom autobiografskom romanu 9. Mi koji smo pročitili imamo taj trenutak prepoznavanja i tvog razočaranja, da iako si u New York otišao očekujući nagradu da si genije, to suočavanje da realnost može nekad biti prilično nepravedna. Ja sam krenuo da se penjem na neki svoj zamišljeni svetski vrh, dakle jako rano, i mislio sam to je normalna neka putanja. Video sam, dobijam nagrade redovno, dakle nema tu više pitanja, ja sam deo svetskog vrha. I onda kad je trebalo da me prime u neko veliko svetsko udruženje koje je jako ekskluzivno, gde nikog nema iz ovih krajeva sveta i tako dalje, ne samo da me nisu primili, nego sam ja prestao onda da se uopšte time bavim. Baš sam bio razočaran. Imao sam 34 godine, znači tačno pre 20 godina, i od onda, evo, 20 godina nisam ni na jedno takmičenje poslao. Dakle, hoću kažem, svi mi imamo neku šargarepu koju sami sebi montiramo dovoljno daleko da ne možemo da je dohvatimo, i onda kad je i osetimo malo i zagrizemo, shvatimo da nije baš najslađa na svetu. Tako da je to pitanje samo koliko sebe goniš, u kom pravcu i koliko je ta šargarepa stvarno već u tebi i da nema potrebe da oko sebe to traži. Da gledaš oko. Da, ali to je potrebno i zrelost i dobro mentorstvo i vođenje. Ja vođenje nisam imao, ja sam stalno tražio nekoga, kao što sam spomenuo Duška Ercegovca. Stalno sam tražio, ja i dan danas imam potrebu s nekim starijim, zrelijim, iskusnijim ili nekim mlađim, talentovanijim od mene da podelim. Sa boljim od sebe. Pa da, stalno. Ja se stalno poredim s nekim ko je stvarno rođen da bude genije. I onda sam dosta daleko dogurao, s obzirom da nikad nisam verovao da nešto sam poseban. Stvarno nikad nisam verovao. I veliki broj ljudi oko mene nisu imali uopšte ideju da ću ovoliko svega da napravim u životu. Pa dobro, vidi. Znaš, kad kažu, i to sad već... Ali svaki put kada se pomene tvoje ime i prezime, čovek, ali stvarno, ja ne znam da li nam prostorima u bilo kojoj oblasti, dobije nagradu za životno delo, a ne diplomira još uvek. Ali usko si i to, da dobiješ nagradu za životno delo bez fakultetske diplome, umeđu vremenu masterirao i ostvario se u ulozi predavača i pedagoga, što je zapravo tebi bilo veoma važno, jer si ti stalno imao tu interakciju sa mladim ljudima. Jel? Ovo što si sad rekao. Jeste, ja se trudim da u stvari uštedim mladim ljudima po 10-20 godina sa savetima iz prve ruke. Ja sam stvarno prošao kroz ozbiljan pakao ovog posla. Nijedna moja nagrada nije došla sama od sebe slučajno ili na foru ili na sreću, nego bukvalno tako što sam je, kako bih rekao, iskrvario. Ali bukvalno, uopšte se ne šalim. To zvuči ovako ljudima kad čuju, ko što, ne znam, Novak sad dobije 22 Grand Slema. To je pakao kroz šta mora se prođe da bi se do bilo čega važnog, svetski važnog, došlo.
I to se i ljudima kao što sam ja dešava. I na drugim imam jako puno naših ljudi uspešnih u svetu koji svašta divno prave. Tako da je moja potreba uvek bila da to prenesem nekom mlađem i da mu uštedim, da ne mora baš kroz sve to na taj način toliko traumatično da se prođe. I drugo, meni je falilo ceo život da od profesora čujem neke trikove, štosove direktno sa terena, što bi rekli. Da mi objasni koja finta, kako s loptom, kako se daju golovi. Kao prečicu, jel? Da, da znam kako stvarno funkcioniše na terenu, a ne samo akademski, pa sad mi pravimo genijalce od njih, dođe na tržište i ne zna da bekne tamo. Recimo, kod nas je najvažnije, bukvalno je najvažnije znati i objasniti zašto je to što ste uradili dobro, a ne ispasti prepotentan u tom procesu. To je užasno teško i tanka linija, potrebna je ozbiljna socijalna inteligencija, morate znate kako duhovito da reagujete s ljudima, da izgledate skromno, a u sebi možete misliti o sebi šta god hoćete, ali s polja ne sme da se vidi to. I jako je težak posao, jer vi u stvari prodajete deo svog duha tim ljudima, tim klijentima, a oni misle da su i oni to isto mogli da urade, samo da su malo više vremena potrošili. Dakle, humor i kreativnost su nekako najdemokratskije pojave ljudskih oblika duha, a i svi misle da imaju monopol na time, samo se ne bave za pare time. I to je ceo štos. Ko radi za novac, dizajn ili komediju ili filmove snima, to su profesionalci. Ko ne radi za novac, to su hobisti i to može svako od nas. Svako može lepu sliku da uslika na telefonu. Svako može, ako ima osjećaj za kompoziciju, zalazi sunce, dodaš filter, kažeš jo vidi ga. Dobro, ali danas smo preplavljeni time. Pa dobro, na društvenim mrežama i sad svedoci smo da su svi pisci, pesnici, mislioci, umetnički fotografi, dizajneri. Samo treba probati živeti od toga. I ako možete živeti od toga, onda je to spektakl. Onda vaš duh postaje deo drugih ljudskih života koji su oplemenjeni vašim duhom. Od toga nema veće nagrade nego to da možete raditi ceo život. Ja se sa tim budim svako jutro i onda kad imam to saznanje da sam rođen da bi oplemenio, nadahnuo i inspirisao druge ljude, ja imam potrebu, znači moja glavna agenda je koga ću danas da oduševim. Koliko god to zvučalo, ne znam, da podilazim nekom ili nešto kako ova naša opet malo sredina je tako plemenska, pa onda moraš da si lav ili tigar, nema treća životinja, uopšte ne postoji. A u stvari, ne mogu svi da budu ni lavovi, ni vođi, ni tigrovi, nego neko mora i da napali lava da napravi neku genijalnu stvar. Dobro. Ja mislim da Nađa ima stvarno sreću da od tate dobije najoriginalniji poklon za rođendan, to je slikovnica koja se našla pod jastukom baš za rođendan. To je bila tvoja inspiracija, dakle ona. Yes. Kako si se obreo u tome i vratio zapravo crtežu, jer je to slikovnica koju si ti lično oslikao i celu ideju dao? Dete je tražilo da izmišljam priče za spavanje, ono, pred spavanje. I onda sam ja toliko toga izmislio, svako večer tražila drugu, pošto ima pamćenje ko slon, ne može uopšte da ne smijem da joj ponovim istu priču, kaže to si pričao prošle nedelje, a malo ovako ne. I onda na kraju smo našli da modelitet, da pričamo priču o Singi Lumbi, koja je devojčica koja prolazi kroz razne izazove i zna da ih reši tako što nacrta rešenje određenog problema na koji naiđe, a onda njen najbolji drugar, dečak sa planete plavih oblaka, koji se zove Filippo Bibi, koji ima talenat, ona ima talenat dakle za crtanje, on ima talenat za muziku i on odsvira neki čarobni instrument svaki put gledajući u njene crteže koji su kao rešenje problema. Gleda u to i onda dođe do magije, on u stvari kao da gleda u note, on je inspirisan njenim talentom, on da maksimum svog talenta i ta dva talenta zajedno naprave magiju i reše svaki problem. I pošalju poruku. Tačno, poenta je da ne moramo sve sami, da možemo da se oslonimo na druge, da treba da se oslanjamo jedni na druge, da možemo dosta toga i sami, ali da tek kada se uklopimo s još nekim,
to dobija veliku težinu. To je subliminalna poruka koja nije baš bila u startu osmišljena tako, ali kad sam počeo pravim seriju tih priča, shvatio sam da... 10 priča, jel? 10 sam napisao, 2 sam do sada ilustrovao, treću nikako, evo već godinu dana crtam, ali ne stižem od silnog posla, ali to je nešto što je jedna platforma, da, koja će biti sigurno to. To moram bar tih 10 da natrpim. Ako je Nađa od tate dobila Singi Lumbu, inače Singi Lumbo je igra rečima i tu si čak i u tvom radu možemo da vidjeti, vrlo sprajtan, skini balon, jel? Da, to je govorila kad je bila mala, kad je se napuni helijumski balon, umjesto skini balon, nije znala da kaže, pa kaže tata Singi Lumba. Kao da. Što je i futro, opet da. Ozbiljno značenje čak i nadimka po kome ti svi znaju, a to je vreme sada, ni budućnost, ni prošlost, da. Nego... Između, da. Sadašnjost, tačno. Jer to je zapravo tvoja, suština tvoje priče. Sadašnjost, sadašnji trenutak. Da, da se osvesti. Ko što sad neizmerno uživam u ovom razgovoru, tako gledam da u svakom trenutku koji osvestim sebi, dam onda i svoj maksimum u tom trenutku. Jer ako sam svestan tog momenta, onda sam svestan i da sam živ. A ovo sve ostalo kad vrtim kanale ili trošim vreme u prazno, sam već kao isti kao i većina današnjih omađijanih ljudi. Znači, samo je što si da se trgnemo malo, da radimo za svoj neki benefit i užitak u tom momentu. Mislim, to je poenta, da se ne bavimo prošlošću i budućnošću previše, da smo svesni jednog i drugog, ali da je sada stvarno najbolji moment. To je, zvuči onako malo life coaching, ali ja sam dotle stigao do sada. Iskreno i verujemo te. Dobro, da se samo još vratim na Nađu. Ako pričamo o toj sinergiji talenata, i ako si ti bio prvak Beograda, Nađa je sa svojom grupom prvak sveta. Ja čestitam. Jeste, verujem da je to ovaj... Ipak mi genetika čini čuda, dakle, ima talent. Ona igra od svoje treće godine života, đuska nešto malo balet, pa moderni ples, pa... Ima grupu koja je fantastična, ništa, to čeka da ja počnem ponovo. Igra sa tom grupom koja se zove RIS, ovde iz Beograda, i jako su talentovani, osvojile su ogromnu količinu medalja u zadnjih nekoliko godina i na evropskim i na svetskim prvenstvima. Sad i najsvežije su te dve, evropski šampionat i svetski, gde su dobile zlata. I divna jedna ekipa, jednostavno nešto što ja nikad nisam prošao u životu, sam sa svojim nekim tim talentom za ples, ili moja žena Olja isto zna super da pleše, ali smo evo sad gledamo, ćutimo i gledamo kako to stvarno može, funkcioniše nešto, napravili smo šampiona. Bravo! Koji je tvoj omiljeni oblik? Da li je krug ili neki drugi? Krug. Da, moj lično krug. Kad sam bio mlađi, mislio sam da mi je kvadrat. Kao voleo sam da su stvari konkretne, uzemljene, da nepomerljive, da stoje, da ništa. A nekako vremenom sam shvatio da je krug, čak ga imam i u svom logotipu. Dakle, nije u logotipu moje firme, Futuro Design. Dakle, imam krug kao ideju grupe neke, kao nekog opšteg dobra, kao neke planete, kao perfektnog oblika koji zauzima uvek više nego što može. Ali po tom krugu idemo, jer ja se sad stalno vraćam, ako si počeo muzikom, neku svoju priču paralelno, naravno uz dizajn, ti se sad opet dolaziš do te tačke, jel, u tom ciklusu, da još jedan svoju veliku ljubav i svoj talent osvešćuješ. Jer se sada desio trenutak, što znači Futuro ćemo uskoro čuti i gledati u ulozi repera. Da, desilo se to da sam pre 6 meseci sam dobio od jednog velikog klijenta ponudu da napravim, da im opremim radnju nekako kako znam i umem. I ispostavilo se da je hip-hop bila glavna tema te radnje. Malo prodaje, u pitanju velika radnja ovde na Novom Beogradu. I onda sam osmislio neke tekstove koji nisu više bili samo slogani koji inače radim stalno, headline-ovi za kampanje ili pozicijski slogani za kampanje,
nego vidim, idu mi tekstovi, slažu mi se nekako. Ja kažem, Olji moja, kažem, Sreće, ovo zvuči kao neka hip-hop pesma, znači za klijenta. I ja i napisah celu pesmu i uzmem telefon i odrepujem celu pesmu preko neke matrice sa neta i to zvuči stvarno kao hip-hop. I pošaljem klijentu koji se oduševi totalno i okači sve te tekstove po radnji i meni onda celo leto đavo nije dao mira i ja sam počeo da pišem svoj rep. Prvi put u životu i ako sam kao klinac, ako sam i repovao, repovao sam prepeve nekih crnaca, ono, nije bio moj originalni pokušaj ništa. I u stvari samo je pitanje kad imaš šta da kažeš. Ako imaš šta da kažeš i naći ćeš način kako to, to će doći do drugih ljudi. Jer se, ponovit ću, radi se o drugim ljudima i njihovoj percepciji toga što si napravio. I onda sam napravio jednu, drugu i treću pesmu, dovoljno mi je za sad, ne bi da se rastežem previše, jednu biografsku, jednu motivacionu, jednu ljubavnu. I ta prva biografska se zove Čale i to su mi, to je produkciju radila Aleksandra Kovač i Roman Goršek, moji drugari, kojima sam svima radio omote za ploče i sada u drugu radi Rambo Amadeus. A sad je kontrausluga, evo tako, i Rambo i ostalo. Nema, sa kojih šiša dobili su ono džabe i sad moraju da vrate. Dobro. Tako da hoću kažem, koliko god to naivno zvučalo, meni se i taj kanal otvorio, je sad nekom će se dopasti, neko će reći, bre, ne zvučiš ni na šta, ali ja to nisam, to je neizdrživo bilo. I to je na drugi način opet, sve se to radi samo da se što više iz sebe izbaci toga što ima i da ljudi pomisle da je sve moguće. Knjigu je napisao na svom mjestu svaka reč, život našo smisao, Paris, London, New York, Beč. Prodao knjiga milion, pun je para kamion, kupio je avion, u Brazil zapalio. Što si toko čeko čale, pitali ga klipani, ne znaju budale, čeko da se napuni. Ček, ček, čeko da se napuni, ček, ček,